Kaže ti meni, nije tajna da te zovu još od prve farme, da insistiraju, da su insistirali producenti da ti uđeš, zbog čega se odbijala sve vreme poziv i za prvu i za drugu, i šta je to što je sad presudilo? U principu ja nisam, ja nemam tu vrstu egzibicionizma i nemam potrebu ni da jaša medije. Zaista u životu sam jako dozirala, ću se pojim. Tu sam bila više nego promišljena. Birala, čekala sam u štetu, a nisam želala sebe da usitnjena. Sam imala pozive i sa za prvu i za drugu farmu. Sam smatrala da na neki način čovjek mora da zna da ekranizacija od mjesec, dva, tri može da demaskira čovjeka. Ja se ježim bilo kakve vrste demaskiranja. Ja sam osoba koja je sastavljena jedne strane ličnosti koja ide ka javnosti i koja ne može da živi bez toga da bude u centru pažnje i najtananiji deo moje ličnosti koji je apsolutno zatvoren i u koji može da prodre samo moj istomišljenik. Znači, samo moj istomišljenik. Međutim... Odmah da ti pitam, da li će na farmi neko uspjeti da prodre? Ne, ne može prodre niko, zato što je to 22 miliona ljudi nas posmatraju, pa čak i da se nađe neki moj istomišljenik, ne može da dobije one moje najtananije misli, zato što bi to bilo vulgarno. Može, da mi ne znam pogrešno, moj karakter će se vidjeti. Ja ću se po tom pitanju otvoriti i demaskirati, ali bez pokazivanja tih najtananijih emocija. Odmah da ti pitam da razlijem na čitavce, da li je za tebe vulgarnije to, nego, na primjer, da te uzmine govode na farmi, što može da se desi dok se kupaš. Sve mi je to vulgarno. Mislim, vulgarno mi je jedno i drugo. Da, mislim, zavadno. Vulgarno je, može se desi da te neko, ali ako... Znači, ne možemo da očekujemo da vidimo tvoje fizičke atribute. Pa, mislim, nikad se ne zna, jer ja ne mogu da... Da pitam da je namerno da se pokaže, da li bi imala problem s tim? Više mi je vulgarno da se pokažu te vrste emocija, jer to je ono... To je neartikulisano plakanje, to je neartikulisano ponašanje. Ali ljudi mogu sebe lažno da predstavljaju dan, dva, tri. I onda naravno 4, 5, 10, 15 dana ne možeš više da lažeš, mislim već, ono, izlaziš iz tog nekog lažnog kliše. Tako da, a ono, strano shvatila sam da viš mi je za koga da čuvam meni. Ušlo jasnije na to. Nije ništa... Što pa, jeste dobri? Jeste. E pa dobro. Važno. A ste brzi? Shvatila ste mi nije ništa... Shvatila ste mi ništa nije ni za koga da čuvam nevinost. U tom smislu što... Ko je još ostao čuvana jest? Sada parti Brejčevski, Slađana Milošević, ne znam sad da ne nabravam, bar nekih. Došli smo do toga da, jednostavno, ono, postali smo utopisi. I Rambo Madeus i sad, ono, što više nijem, zbog da čuvam nevinost, jer ako 98% ljudi razmišlja na jedan način, a mi, ali 2% na drugi, a život ide, i čovjek mora da živi život, i da uče neke poteze u dosluhu sa masom, držeći svoj stav i karakter. Ja sam onda našla jedan, da kažem, balans, jedno zajedničko rešenje, a to je da opet ostanem svoja, a da se ekranizujem. To je jako teško, vidjet ćemo, vreme će pokazati, ali generalno više nemam za koga da čuvam nevinost. A kažem, ispomenula si da si vulgarna i da se vidi golotinja, ali je poznato, nije tajna da si slikala razgolićena. Ne. Mislim, jer nikada se neko slika, recimo, god za Playboy ili, ne znam, jednu dističku plaži, jer nikada ti tendencijozno uđeš u jedan reality show gdje to gleda 22 miliona ljudi,
deca, stari i tako da, ne svi gledaju pogleda, to je farma, to nije veliki brat. Znači, farma, što očekuje, ono, to je to gledaju ruralna sredina, oni vole da vide kako neko muze kravu, kako neko ovo, kako neko ono, znači, vole da vide te ljude u jednoj drugoj ulozi. Znači, odgovaranje ništa, planski. Pa mislim, ne, od one tendenciozno plasirane golotinjine, nju se ježe, a ako neko uhvati neku, kao što je sad bilo nekim žurkama da nekom ispade nešto, to je nešto drugo. Ali ovako tendenciozno plasirano, toga se ježe. Znači, druditi nećemo vidjeti, bar ne namerno, ne, tendenciozno to nećemo vidjeti druditi. I da se vratimo na taj ulazak u farmu, šta je sad presudilo da, evo, reći se da ne pristaneš? Da li je to materijalni efekt ili ovaj, što će normalno svi da pomisle? Pa, dobro, armija mojih fanova i obožavalaca. Samo to? Pa, onda sve drugo, naravno i financije i to, ali da me oni nisu ubedili, ne bi ni razmišljao o ovom pravcu, zaista. Na producente ili na fanove? Ne, na armiju obožavalaca, da. Producenti, naravno, nisu svi, ali ovaj, da, nisam imala toliko ubeđivanja, to je armija ljudi, koja mi je pitala, koja je tražila i tako dalje, da oni nisu se smirili ovoga, s obzirom da sam opet htjela da dalje čuo mejnost, ja bi to svoj himen i dalje ono, držao čovjeku jesti, ne bi više ni razmišljao po drugim sajima. Ono, naravno, se kaže čovjeku mora malo da neke stvari menja kod sebe, ali ne iz korena, nego da se seče neku granu da. Materijalno ti nije bilo. A naravno materijalno ima jednu dobru ulogu, da, ali ne bi došlo na tu ideju da razmišljamo materijalno da nije bilo ovih miliona ljudi. Ja bi ono smatralo da niste trebali ovdje. Ovo je time moram da čuvam i to je to. Ali pošto ono milioni traže, ne sam jednako čekaj, ako milioni traže, zašto više ih nema čuvati? Evo, za prošlu sezonu Šuškola ste imala najveću ponudu što se tiče honorara. Ja ću recimo da ti kažem cifru o kojoj se pisalo, to je čak i kod nas Fizilovac, tebi nudio 2.500 evra nedeljno, dok ostalima nude tipa od 700 do 1.500 evra plafon, recimo koliko se pisalo za Zoricu Bronsku. Je li ima istine u tome? Pa jesu, to je istine. Da su ti nudili u prošlu sezonu 2.500 evra? Nudili su mi. Ja sam odličnu ponudu, ali to je opet stvar onoga o čemu smo pričali, da jednostavno da sam, da mi materijalno nije bio prilike, da se razumemo, niko nema da bi mogao i niko nije imun na novac, ali ovo svoje, ono nešto zacrtano mi je govorilo ne. Sad sam došla u situaciju da ako milion fanova kaže uđi, a onda mislim, a puno spare se ljude, onda treba da uđem. Onda bi ja pogrešila da nisam ušla. Da, odnosno da sam morala odluku da ne uđe. Sada si zadovoljna materijalnim delom, odnosno honorarom koji ti uplaćuju? Pa, sada sam zadovoljna sa našim dogovorom o tom pitanju. Još sam zadovoljna sa čitavom sa svim ovim što smo odradili sada u zadnjih par dana. To je vrlo ozbiljna organizacija, to je vrlo jedna, da kažem, brzo potezna, poslovna, mislim, sve savršeno ide i kao po mleku. E sad ostaje ono, kada ja uđem da vidim šta je Rija Ljuče, Ljuče, ja nisam neko baš, da kažem, više sebe smatram asocijalnom nego socijalnom. I u mom privatnom životu, ako su mi 5 dana fokusiranih na velika kretanja, na velika sastančanja, na prva linija, a čovjek grupe nisi. E sad šta, kako, ovo je iza mene. Individualisti prva linija, a nisi čovjek grupe. E sad mi pade na pamet ono to što je farma usko povezana sa Grandom. Znaš, Saša Popović poziva sve farmere u njegovu emisiju Narod pita, prati, komentari u emisijama, da li tvoj ulazak na farmu može da izgleda odnose sa
Saša Popović i Grata Dukće, za kojeg znamo kako se izjašnjavala, da ne precizirano. Da, ali je mnogo ne razmišljam u tom pravcu. Saša sam rekao da je veliki profesionalac, to uvijek kažem, bez obzira, znači, da se redam samo, što se tiče profesionalnog dela, on je stvarno tu mahir, bio je i ostao. Mnogo ne razmišljam, znam koje ću da ispuštujem, koje neću. Evo, ako konkretno te pozove, da misli narod pita, kaže Vendi, pa, mislim da ću doći, ako te pozove. Ali znam koje neću da ispuštujem. Mm-hmm. Jer bi imenovala te? Pa ne bi, ali postoje dve voditelji koje neću da ispuštujem. Šta Pinku? Da. Mm-hmm.